Automedia. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Oho, deva, deva, oho, tu gudleja, piramenca, pirtuero menca. Moj prijatelj Miloš Stojanović nedavno mi je dao jedan disk i rekao: obavezno pogledaj ovaj film do kraja. Kada sam ga ubacila u DVD, film je počeo upravo ovom pesmom koju slušate. Na ekranu se pojavio kralj, legenda romske muzike, jedan neuk, ali neverovatno talentovani i svetski priznat muzičar Šaban Bajramović. Film je držao pažnju do samog kraja, rastužio me, pokrenuo u meni sve moguće emocije, i ljubav, i tugu, i bes. Tada sam odlučila da vam, koliko je god to moguće, dočaram ovu priču upravo u Šabanovu čast koji od maja ove godine više nije sa nama. Automedia s ovom prilikom zahvaljuje Milošu, koji je inače i reditelj ovog dokumentarca. Miloš nam je pomogao da uz ekskluzivne snimke kroz tonske zapise i muziku prikažemo život najcenjenijeg romskog muzičara na svetu. Sigurna sam da Šabanovi fanovi dobro znaju kako je on ušao u muzičke vode. Sve je počelo od Golog otoka. Šaban je sa 19 godina osuđen na 3 godine zatvora i poslat na Goli otok. U njegovo vreme su se dezerteri smatrali izdajicama, a on je pobegao iz vojske, čini mi se pre nego što je stigao tamo. Kako je rekao, zaljubio se i želeo je da provodi vreme sa svojom ženom, sa kojom je stupio u brak samo 15 dana pre odlaska u vojsku. Iako je trebalo da ostane na Golom otoku 3 godine, kazna mu je produžena na 5,5, jer je pred vojnim sudom izjavio da niko ne može da ga osudi onoliko koliko on može da izdrži. A u životu je želeo samo jedno – slobodu. Majko moja, da li ću ikada da budem slobodan, da ja mogu da se kretim slobodno? Ko bi rekao da će upravo Goli otok stvoriti novu pevačku zvezdu. Mislim da se malo sa mnom poigrala ta sudbina. Mislim da je to suđeno bilo da ja odem na Golom otoku i da napišem te pesme. Ja nisam imao vezu sa muzikom. Ja sam znao samo da igram fudbal. Volao sam fudbal i igrao sam ga dobro. Ja sam fenomen bio za fudbal, čovječe. Fenomen apsolutni. Ja sam znao gdje će da šutne, kako će da je šutne, kako će ta lopta, gdje će da ode. Međutim, desi se ta promjena na Goljaku, na tom fudbalu, udarili me i dobio sam zapletajac creva. I više nisam bio za fudbal, plašio sam se da idem na lopte, na ono da se bacim. I tako da sam otišao u muzičku sekciju. Kao što je bilo suđeno da Šaban krene u muzičku sekciju, tako je Milošu Stojanoviću bilo suđeno da posljednjih par godina svog rada posveti snimanju filma o Šabanu. Kada sam 2000. godine posle uspešno izvedene predstave u Zvezdara teatru od Miše, Svetla majstora iz tog pozorišta, dobio na slušanje CD A Gypsy Legend, koji je producirao Dragi Šestić sa grupom Ostar Sevdah Reunion, prosto sam ne samo osetio potrebu, nego od tog trenutka sam postao obsesivan prosto da želim da uradim taj film i valjda kad se nešto puno želi i hoće, onda se to i desi. Osvojio mi srce sa pesmom. To nije samo jedna pesma, 2 pesme sam pevao o tebi. Koji? Pevao sam Milice, oj Milice, Romnije šužije, kaže, oj Milice, lepotice moje. Pazi sad koje su to reći. Sad spomeniš Tarčeja sa Lubuđanom, kaže. Da, to je. Jel to nije tvoja pesma, da, kaže? To je moja. Pa to je tvoja pesma i moja. Yes. Zajednička pesma. Ne samo da je svoju ženu oduševio pesmom, već svaku osobu na planeti koja je bila u situaciji da uživa u njegovom izvođenju. Dovoljno je reći da mu je Indira Gandhi poželjela toplu dobrodošlicu kada se odazvao njenom pozivu da dođe u Indiju i proglasila ga kraljem svetske ciganske muzike. Šaban je bio veliki gospodin, bio jako iskusan, čovjek velikog iskustva, velike samouverenosti, rekao bih, sa pokrićem. Ja sam zaista oduševljen saradnjom sa njim i bojim se, u stvari želeo bih da se još jednom desi tako veliki pevač na ovim prostorima. Kao pevač Jedinka je najbolji. Definitivno mu muzika znači. A dobro, to nema govora. Samo ne kao, dakle, ovako u ovom formalnom smislu baviti se muzikom. Ne.
u sređenom smislu, nekom etabliranom, nego samo muzika u momentu dok je pjeva i tu sve završava. Ja sam to shvatio tu muziku kao umetnost, ja nisam shvatio to kafanu, kao da ja moram da radim da bi zaradio parče leta. 1, 2, 3 i... Reci mi, hoću da znadem, da li je to ljubav i osjećaj zagrljaj tvoj. Reci mi, hoću da znadem, da li je to ljubav i osjećaj zagrljaj tvoj. Na ovome svetu je još mnogo očiju koje bi htjele mi reći, ali ljubav slatka je, ostrani kraj mene, da ne bude kasno već. Ipak postoji i ona druga strana. Neko će reći bojemska, a ja bih rekla tužna. U dokumentarnom filmu o njemu slušala sam njegove prijatelje koji su prepričavali razne dogodoštine iz života kralja Roma. Da li znate da je nekada Šaban za jedno veče odsvirane svadbe u inostranstvu dobijao preko 200.000 maraka? Kitili su ga zlatom, a on se vraćao u ritama. Sve što bi zaradio, prokockao bi u toku iste večeri. Strast mu je bila prokleta kocka i naravno žene. Svaki slobodan trenutak provodio u društvu raznih žena, dok ga je njegova Milica čekala kući. Slušaj, ja idem u poštu i napišem sam sebi telegram da me zove Radio Televizija Beograd, samo da bi otišao, da se nađem s ove. I žena misli da stvarno, kaže, došlo ti telegram, zovete u Beograd. O, ja kao ljutim se, ma kak je Beograd, ja, ne moraš da ideš. O, ja odmah krila, odmah idem. 86. u Minhenu, 5 ujutru, 6 ujutru kada je bilo, mi se vraćamo s neke žurke i idemo ulicom, šetamo, idemo do stana i srećemo se na ćošku s njim, besprekorno obučen, zalizane kose. Gde si prala na ciganskom, znači brat, kaže sad idem s igre, sve sam izgubio na barbuti, zadužili me, dajte mi, kaže, 100 marke da se vratim u Niš sa autobusom. Iskustvo koje sam stekao prateći Šabana se ne može opisati rečima, kaže reditelj filma Miloš Stojanović. Zadnji kadrovi za dokumentarac snimani su u Parizu i to je posljednji put kada sam vidio Šabana, dodaje Miloš. Upitala sam ga na kraju da li je Šaban uspeo da vidi izmontiran film i dobila pozitivan odgovor. Premijera dokumentarnog filma je bila u Zvezdara teatru 11. maja 2007. godine. Šaban je bio živ. Šaban je video ovaj film 10. maja 2006. godine pred put u Pariz. Gledao ga je bez odivne špice, smeo se svemu što je rekao, prosto uživo u filmu. Kad se završilo, rekao je, znao sam šta ćete da uradite, ovo je sjajna stvar. Pojedine delove dokumentarnog filma o Šabanu Bajramoviću možete vidjeti na portalu autobrief.com. Sigurna sam da će u vama probuditi isti osjećaj kao u meni. I obavezno nabavite dupli CD, posljednji koji je Šaban izdao sa sastavom iz Bosne, Mostar Sevdah Reunion. Da je neopisivo vredno ovo izdanje svedoči podatak da ga je engleski časopis Songlines, koji važi za najveći autoritet u svetu muzike, proglasio albumom Top of the World. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su na prozoru. Slučajno sam tuda prošao, razbole se kad ih vido, ne prolazim više tuda. Sveta Julija ne pita, samo sanjam ja o njima, bolje da i vidio nisam. Samo sanjam ja o njima, bolje da i vidio nisam.
zvona, udaje se moja draga. Da li će iz oka njena kanut koja suza vrela, samo jednom srce pati, samo jednom duša boli. Recite joj dok ne umrem da će biti samo moja. Recite joj dok ne umrem da će biti samo moja. Ba viva, wa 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 bibi ba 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 ba, wa ba ba bibi, wa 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 bibi ba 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 ba, wa ba bibi ba ba ba. Automedia. Sadržaj koji osvaja.